Jura, bok. Bok. Jesi čul novosti? A možda jesam, ali ne znam dok mi ne veruješ. Stari moji, stanari su me izabrali za povjerljivu osobu. Ma nemoj se. Ja to nikad ne bi pogodio. Kaj? Pa ti nisi glasao za mene. Lili mi nije dala, sorry. Pa čekaj, stari, za koga si onda glasal? Pa za sebe, normalno. Stari, znaš kaj, evo, sad mi baš bila babička pozvala, rekla mi je da su prebrojili glasove i da sam ja uvjerljivo pobjedio. Još mi je rekla da ću kao osoba, naš, od povjerenja imati normalno za to sve skupa i plaću. Da, rekla je da će uzeti čistačici 50% i to ću onda dobivati ja. Ma ne, pa to je jadna čistačica. Stari, častim te pivo. Ma koju ferma? Ej, konobar, Pero, daj 2 pive. Da. Njegov. Pero, daj mi reci, a koje su obaveze tog čovjeka od povjerenja? A pa to mi je sad baš babička rekla. Gledaj ovak, Jura, svaki sat vremena moramo otići tu na gradilište iza zgrade. Zgrade? A gdje? A pa tu, iza naše zgrade. E pa da. I onda kužiš, babička mi je rekla da moram svaki sat vremena pogledati tamo da se slučajno ne bi nešto dogodilo. To je jako opasno, Jura. Jako opasno, znaš i sam. Pogledaj danas Zagreb. Stari moj, malo pa se negdje urušava sve skupa. Ljudi ostaju bez stanova, bez kuća, strašno. Strašno. Ne, znaš kaj, to je jako odgovoran posao. Pa znam ja da je jako odgovoran. Zato sam i ja izabran, kužiš, za to sve skupa, Stari, daj da nas zdravo. Ma kaj ti je? Kaj je tebi? Pa kaj da meni odgovorna osoba bude pijana, ni čut, ovo bum ja reći. Čestitam, Ferdo, čul sam da su tebe odabrali. Hvala ti, koma. A eto vidiš, takav je život, ne, za 3 glasa sam pobjedil. Ma ja u toj zgradi živim već godinama. Prosto je neverovatno da ljudi nisu mene odabrali. Velim ti, takav je život. Ali ja sam ljudima na usluzi, napravim sve kaj treba. Razumiješ, ja sam čovjek od super povjerenja. Evo, gospođa sa 3. kata mi je rekla da ima ljubavnika, da to nikome ne smem reći. I evo, ja bom s tom tajnom otišao u grob. Pa dobro, komak te to tješi. Ja sam glasao za tebe. Je? Skoro. Čekaj malo, Jura. Ti bi prije glasao za njega nego za mene. Pa nego kaj? Pogledaj, to je čovjek s iskustvom, ne? Ajde ti meni reci, kad si ti radil više od 3 dana za redom? Ajde. Ne, ja ne idem vjerovat, to nije istina. Ajde. Žubori, kad si ti radil više od 3 dana za redom u zadnjih 10 godina? Ha? Pa dobro, misli sad, ne znam, ovog časa se ne vrem sjetiti, kuš, ovak pod pritiskom, Dečki, a znate kaj je najtužnije? Ni babička ni glasala za mene. Ma nemoj zezati. Časna reč, glasala za Feredu. Kao on ima najviše vremena, jadnik nema sreće, u ljubavi žena ga napucala, pa onda siromašak, jadan, gladan, da se nekaj zaradi. Baš je hvala, čovječe, uopće nisam sumnjal u babičku. Te njezine oči, sve se čita. Dobro jutro. Ti si ta, znači, što je provela noć sa mnom, a? Znači, ti si ta koji je hrkao prošle noći. Ja? Pa nisam valjda hrkao cijelu noć. Ne, oj se nisi. Ne bih ostala do sutra da jesi. Kako je bilo? Pa inače nisam ovakva, ali sve se dogodilo tako brzo da se nismo ni upoznali. Drago mi, ja sam grof. Urška. Gladna ko volk. Jel, kakav ti je to naglasak? Odakle si ti? Iz Slovenije. Slovenije. Iz Slovenije. Tako mlada, već Slovenka, a? Šta, imaš nešto protiv? Nema, Slovenija je fina zemlja. Vozio sam se jednom i za trenutak sam zaspao i nisam uspio ništa vidjeti. Imate li vi tu na Hrvaškom neki doručak ili? Kako nemamo, sad će doručak za 5 minuta. Da, to me nešto podsjeća. A jeli? To je trajalo malo duže, samo si ti zaboravila. Da, mora da sam zaboravila.
Jes. Da, jesam. To mi je u krvi, da. Jura, ti misliš da su oni fulali zato što su mene izabrali? Ko, stanari? Ne, golubovi pismonoše. A normalno da stanari. A kaj bi fulali, ne? Ali, Ferdo, ti si jedan od najhrabrijih ljudi koje ja poznam, ne? Baš ti fala. Ja, koji su tvoji godina, tvog stasa i žive na tvom katu? Dobre, vi misliš da me možda ipak nisu izabrali zato što me žale, ono što je Koma rekao? Ma ko bi tebe žalio, stari, pa ti imaš stan, ne? I imaš stan. Pa je. A ko bi tebe žalio kaj si bez žene, kaj si bez love i bez posla? Ko? Pa što znači, onda su on meni izabrali kao osobu od povjerenja iz milosrđa? Sjajno. Ma ne. Pa sad sam ti rekao, ti si jedan od najhrabrijih ljudi koje ja poznam. Gle, da se meni pokvari voda u vodovodu, pa ja bi pozval tebe da ju probaš, a ne onog Bandića. Ti stvarno tak misliš? Pa believe me. Baš si friend, stari. Mogu sam si doručak spremio. Slobodno jedi koliko hoćeš. Nisi u Sloveniji pa se ne moraš bojati da se udebljaš da ti trbuh pređe granicu, znaš. Zelo si smiješan, grofe. A šta te dovodi u Hrvatsku? Nije bilo u Sloveniji više mjesta. Tu sam na radnom zadatku. Na radnom zadatku. Da, ali nemoj se brinuti, nema veze s Evropskom unijom. A s Piranskim zaljevom? Misliš s Piranskim zalivom? Ne, mislim na Piranski zaljev. Ne, Piranski zaliv. Zaljev i Kvit. No, nema veze ni s tim. Odmah mi je lakše. Da. A s kakvim zadatkom s tu? I znaš kaj još, Jura? Ja stvarno mislim da sam ja prava osoba, znaš, za osobu od povjerenja. Ne razmišljam? Ja sam ipak kužiš, pošten sam građanin, ne znam, redovito plaćam sve račune babički kad imam novaca. A to ni često. Znaš, i onda, recimo, pazim na ovu rasvjetu na stubištu, to ja redovito gasim, na hodnicima i kad na hodniku slučajno vidim neko smeće, ja ga lijepo pokupim i bacim kroz prozor, tako da... Ma ne, znaš kaj, ja sam ponosan na tebe. Ma dobro je su li ovi stanari normalni? Sad sam čula, Ferdo, da su tebe izabrali za osobu od povjerenja. A dobro si čula, da. Ja ne mogu vjerovati. Pa kaj hoćeš vidjeti? Pa Ferdo je baš dobar izbor. Je, jako. Znaš što, ne bi Ferdi dala da mi kokoše čuva da ih imam. Jure je pravi izbor, Jure moj, on je prava osoba od povjerenja, bolje od tebe. Ja sam zapravo reporterka. Ajde. Da. Radim za jednu slovensku televiziju. Stvarno, pa vi imate televiziju, gdje vam stane to sve čega? Došla sam u Zagreb napraviti jednu reportažu i ta će mi biti prva. I novinarka, znači, ja? Da. Pa sramili se mama i tata, em novinarka, em Slovenka. A o čemu ti je reportaža ta? Morala bi biti o prosječnom Hrvatu, a radni naslov je kako žive oni koji još uvijek, a možda i nikada neće u Evropsku uniju. Malo ti je dugačak naslov. Možda bi mogla intervjua od tebe. Mene? Pa da. Pa nisam ti ja prosječan Hrvat, čovječe, imala si priliku to vidjeti sinoć. Imam ludog šefa, tako da moraš mi pomoći, moram nekoga naći. To mi je prva. Čekaj, mislim da znam koga. Znaš kaj, pusti ti Lili, ona ne zna kaj priča. Ma, dajde, molim te, tko bi uopće i slušao Lili? Ma ona ne zna ništa. Nemoj tako govoriti o Lili. Bog, Ferdo, trebam jednu malu uslugu, znaš. Pa, trebaš uslugu, daj, reci. Kaj? A tebi nije palo na pamet da mene pitaš jel trebam uslugu? Pa nije mi palo na pamet. Dobro, daj, grof, reci, mislim, ja kao osoba, ne, od povjerenja svih stanara, ove cijenjene zgrade, ja sam samo tu, evo, da ti pomognem, da. Pa znaš šta, evo, u stanu imam jednu super curu iz Slovenije, znaš. Ne znam koji dio rečenice je tu super. Reporterka je, radi za ovu slovenačku televiziju. Aha, čekaj sad polako, grof, sad me već polako i strašiš.
A ne, cura je lijepa, pametna, okej, skroz. Da, ti si siguran da je ona iz Slovenije? No, kaj se čudi? Kaj? Pa kad Slovenija je baš lepa zemlja. Tam su divni ljudi. Eto vidiš. Sam ti lepo rekao. Ja sam bil u Sloveniji. To je stvarno lepa zemlja. Bil sam na Triglavu. Šta, to im je nacionalni park? Je. A vidiš, ja to nisam znao. A koliko imaju nacionalnih parkova? Sam taj jedan. A zato su mu dali naziv Triglav, ne? Da ljudi misle kak imaju 3 nacionalna parka. Dobro, prestanite, nego ovako cura je okej, radi na televiziji i ona bi htjela uraditi jedan intervju sa jednim prosječnim Hrvatom, znaš. Šta je, onda si se ti sjetio mene, a? Pa da. A kako se mene nisi sjetio? Pa ti nisi prosječan Hrvat, ti spavaš sa Lili, ti si lud Hrvat, znaš. Da vidimo ko to komici piše. O, baš fajn, lepa puca. Da vidimo, aha. Puca je lepa, ali niš ne razumem kaj to ona piše. Jadnica. Sigurno nije bila marljiva u školi. Ja, gospod Novak, na Hrvaškem sem. Delam na reportaži. Seveda, da delam. Mislim, da sem našla en super primer povprečnega Hrvata. Ja, bom pravočasna, ne skrbeti. Lejte, veste, da mi ta služba res veliko pomeni in se bom zelo potrudila, prav? Hvala. Ja, vam javim, kako je šlo. Važi, dio. Poštovanje, vi ste Urška. Da, to sam ja. Baš zgodno ime. Urška, Duška, Dugouška, Kruška. Drago mi je da vam se sviđa. Da, ne, ja inače, znate, ovak malo obožavam rimu, imam tu jednu pjesničku notu u sebi. Ja sam Ferdo, drago mi je. Također. Eto, da. Ništa, evo, sad kad me vidite ovako uživo, hoću li ja odgovarat? Mislim, hoće li mi ove kamere prihvatit? Uvjerena sam da hoće, super ste mi. Da, hvala lijepo, da. Ništa, gdje su te kamere, gdje? Pa jaz bi prvo razgovarala s vama onak bez kamera, da se pripremimo i da saznam više o vama i tako. A to? Ne, pa nema nikakvog problema. Stoga, kak vi kažete, Koruška. Pardon, mislim o Duška. Da. Vi samo pitajte, recite, ja sam tu, eto. Odlično. Čuj, Viki srca, ja sam nekak dočul da ni ti baš nisi bila marljiva u školi. Možda bi ti mogla pročitati pismo. Ja da nisam bila marljiva u školi. Odakle vam ta glupost? Ja tak nekak sam dočul. To uopće nije istina. Ja sam bila odlična u stvari u školi, a to što profesori nisu razumjeli taj moj talent, to je njihov problem. Pa dobro, nemoj se odmah srditi. Moraš pročitati pismo ovo. Ajde budem, a to sam zato kaj sam dobra. A i lijepa. Je. I pametna. Je. Ja sam bila... Ne, ovak, samo. Dragi koma. Ne piše dragi koma. Dragi komade. Ja sam ti lijepa. Ne piše to. Ja ovo nikaj ne razumijem. Nek se žena uzme pravopis, piše gore i od mene, čak onak. Bolje ti bez nje. Znaš, Mila, ja se s njom ne bi dopisival, ja bi samo onak malo razmešao pusu. Ajde, koma, čekajte, ja ću pogledati. To možda nešto je. Pa koma, ovo je njemački. A jo, imate sreće da su moji starci u Njemačkoj pa znam jezik, ja ću vam sad to prevesti, evo. Aha. Zanima me čime se bavite. Gledajte, ja sam inače osoba od povjerenja. Znate, ja nadgledam. Nadgledate što? Nadgledam jedno gradilište, da. Zašto? Čujte, zašto? To je vrlo delikatan i odgovoran posao. Znate, ja odlazim tamo, vodim brigu o ovim radnicima, svima, znate, ako treba, odnesem im piće i to, normalno, bezalkoholno, da ne bi slučajno neko opal i tak dalje. Inače, mi Hrvati, samo da velim, mi se brinemo jedni za druge, da.
Divno. Jeste li u ženini? Kako da ne? Da, i to sretno. Evo, moja žena je živa i zdrava. Da. Baš je sad evo skočila malo do Amerike, sitni jedan shopping, malo potrošiti i to sve skupa. A imam i kćer, znate, Ona je inače studentica prava i to najbolja u povijesti pravnog fakulteta je... Vama je život očito divan. Pa dajte, molim vas, ne trebate mi sad laskati, znate, malo samo da mi ne bude neugodno. Dobro, samo nam preostaje da se dogovorimo kada ste slobodni za snimanje i to bi bilo to. Ovak, dragi Koma, jako mi je žao što me nisi dočekao na trajektu za Brač. Čekala sam 3 sata i nisam... 3 sata i nisam vjerovala da se... Stvarno ne... zaista nećeš pojaviti. Mislila sam da smo ostvarili nešto divno tog ljeta. Iako sam dugo bila... bila sam jako dugo tužna, ali odlučila sam te pronaći i sad ti pišem. Da li ima nade za našu ljubav? Javi mi se, volim te, Brigite. Kako tužno. Žena ne zna hrvatski, nek sam njemački. Pa to je zato kaj je iz Njemačke, ne? S tom Njemicom imao sam jednu ljetnu aferu. Bože. U tim godinama, Pa dobro, to je bilo pred 30 godina. Ja, koliko ste tad imali godina? 60. Jednostavno, mogu verovati da me se još uvijek sjeća. Da, to ste ljubavi pod stare dane. Pa da, pismo izgleda dosta staro. Jer se vidi datum. Ne, izbrisao se. A adresa? Da, poslano je iz Njemačke i iz Berlina. Da. Pravo, cure, onda bom ja njoj poslal svoju fotografiju da vidi kak ja sad izgledam. Lijepe moje, jednostavno osjećam da je to prava žena za mene. Siguran sam u to. Bog, Ferdo, jesi bio na sastanku s ovom Urškom? Jesam, grof, i mogu ti reći imao si pravo. Fina cura. I, kako je prošlo? Prošlo je super, večeras bi trebali snimat. Sjajno. Da, znaš ti, rekla je da se vidi da sam profesionalac, kužiš. Snimali bi mi i jučer u kafiću, ali nije imala kamermana. Dečki, tu ste, kaj je počeli intervju? Jura nije još počel, gledaj, a da je i počel ne bi te zval, kužiš. Kaj hoćeš, htio sam ti dati par savjeta, mislim kako biš odgovarala na pitanja, ne? Jurica, ne trebam nikakve savjete. Ma pusti čovjeka, vidiš da ima sve pod kontrolom. Jel? Fino, sad vam ne treba ni moja pomoć, ni niš. A kad sam vam trebalo, onda sam vam bil dobar, sram vas bilo. Daj, Jura, molim te, daj se smiri, stari moj, hvala ti, evo, ko da jesi, ali bez brige budi, sve je super. Dobro, mislim, ako ti tako hoćeš, gledaj, stari, i daj ostavi dobar dojam, ne? Dečki, pa kaj mislite da bude ispalo drugačije? Pa da. Baš dobro izgledaš, Koma. Šta to radiš, Koma? Evo, šaljem svoju sliku Švavici. Kladim se, kad dobije tvoju sliku, više ti neće pisat. Jel? Baš dobro izgleda. Da vidim. Daj, da vidim, šta ima veze. Pa nije loše, glava malo je, ali tijelo je okej. Misliš? Pa da. Čekaj, ti si obukao moje kupaće gaće. Ma ne, to tako. Čekaj malo, pa ti si na moje tijelo nalijepio svoju glavu. Jesi ti normalan, čovječ? Ma grofe, kojiš, sorry, ali ja sam jako protiv golotinje. Izvolite, samo uđite. Lijepi stan. Hvala lijepo, trudim se, eto. Izvolite, da. Pa ja sam donijela jedno fino vino da se malo opustimo. Pa to je sjajno, nego htio sam reći, opet ste bez kamermana.
Taman dok se mi opustimo, on će doći. Aha, u redu onda. Imate li kozarac? Koga? Čaše. Pa čaše, da, pa čaše uvijek imam. Odlično. Da. Da. Treba si ti pobijediti, Jure. Ma svima sam u dućanu rekla da glasaju za tebe. Čak sam i davala popust na onu robu što isteka rok. Ma ne, Lilija, ja mislim da je Ferdo baš prava osoba za to. Ne, Ferdo, uvijek Ferdo. Puna mi je kapa toga Ferde. Da on što valja me biga i ona moja sestra ostavila. I sad je Ferdo izabran za osobu od povjerenja. Ferda će intervjuirati za slovensku televiziju. Ma ti znaš, Jure, što bi ja dala da rade intervju o meni? Pa ne znam. Ma sve bi dala, Jure, sve bi dala. Slovenija ti u Europskoj uniji, razumiš? To su ti bolje kamere nego ove naše, izgledaš lipše, mršavije, to. Ja mislim da si ti meni lijepa i bez kamera. Ništa ti to meni ne znači, Jure moj. Grof je treba predložiti mene. Slažem se. Sve si ti kriv. Slažem se. A šta ako ta Njemica osvane pred vratima? Pa to ja i hoću. I šta ako vidi da to nije tvoje tijelo ko što je na slici, a? Onda ću je osvojiti svojim šarmom. A babička više ti nije stalo do nje? Nije da nije, ali znaš, srce mi se raspuklo kad sam čul da je glasovala za Ferdu, a ne za mene. A osim toga, ova švabica izgleda puno bolje. Da vidim sliku. Njemice? Ne, gole babičke. Njemice, naravno da Njemice, čuj. Pa nije ti loša ova. Ja? Sasvim dobro izgleda za svoje godine. A šta dobro i predobro, čovječe. To je moja mačka. Halo? Ja, daj priti v stanovanje, bomo začeli zdaj. Ja, poslušala sem Novaka in uporabljala ono njegovo metodo. Ja, no ja. Ja, napila sem človeka in zdaj tukaj pijan, tako da priti čim prej. Ajde, čao. Gospodine Ferdo. Što, imate još pitanja, znate, ali malo mi se vrti, tako da... Sad će doći kamerman pa ćemo mi to sve snimiti, okej? Čovjek već mu došao, recite ovoga, dobro izgledam. Odlično. Evo kamermana. Jedno ne znam za rasvjetu ako je tu, jer jučer mi je riknulo. Ja sam kupio 4 komada 250 volti pa su zamijenili ovo ovdje. Počnimo. Sad već da počnemo, ja sad ne znam, malo vidim, glava me malo rastura, ali može. Nahajamo se v domu Ferdinanda Juriča v Zagrebu. Z njim se bomo pogovarjali, da bi izvedeli, kako živi povprečen državljan Republike Hrvaške. Znate, ja vas ništa nisam sad razumio. Gospodine Ferdo, recite nam nešto u sebi. Pa gledajte, ja sam inače Ferdo. Ne znam što bi se tu više moglo reći. Zapravo, ja živim sam. Znate, žena me napustila i otišla je u Ameriku, u potrazi za boljim životom. I ništa, što još da kažem, evo, svi stanari me sažaljevaju. Ja sam bez posla, nemam novaca i ja sam sam sad živim sam i znate, i ne znam jedino zašto ja uvijek se idem sažaljevat, Dobro jutro, društvo. Bog. Kako kome? Ferdo, gledao sam intervju, pa mogao si bar ostaviti trunku ljudskog dostojanstva. Slušaj, grof, ta tvoja me je nasamarila, znaš, i sram bi je moglo biti. Nemoj tako Urški. Da, nemoj tako Urški, ne? Ma to je njezin šef, on je nagovorio. Kaže da su ljudi iskreni kad se malo napiju, znaš. Da, možda je to istina. A daj mi reci, ti se čul s tom Urškom, ha? Hajde, budi dobar, daj ti meni njezin broj, pa da onda ona mene čuje šta ju ide. Nema potrebe, evo, dala mi je kazetu, evo ja ti je vraćam. Neće objaviti prilog i kaže da je žao. Što znači sad me i ona sažaljeva. A žena je napravila dobro djelo.
Znaš koliko bi ljudi iskoristilo tvoju tužnu priču, čovječe, a ona je odlučila sačuvati tvoje dostojanstvo. A znaš da je to prava stvar. I ti Slovenci, mislim, to su čist fini ljudi, ne? Super vam stoji to odijelo. Jel? Hvala ti, Anđa, hvala. Znaš, moram ostaviti dubok dojam na svoju lijepu Brigit, ne? Ti samo sve prevodi, kužiš, no. Da. Ja, a di je? Već je trebala stići, ne? Slušaj, kak se na njemački kaže ja tebe volim? Ich liebe dich. Ich liebe dich. Liebe dich. A, dobro, dobro. Vrijeme je za ljubav, koma. Anče, Boga ti kaj ovo? Pitaj je li ona od Brigite mama ili od Brigite baba? Du bist Großmutter de Brigitte? Nein, ich bin Brigitta. Koma, He. loše vijesti. Ona je Brigitte. Ne.